Ćao, ja sam Rale i pozvan sam u goste da pomognem pri pravljenju slavske trpeze. Sad pravimo sarme. Ovo je bilo postno do sad, osim ono što imam majoneza i pavlake, one salate, paprike su postne, a sad pravimo sarmu. Kraljicu svega ostaloga, pa i slava koje nisu postne. Prvo ćemo napraviti fil za sarme. I kao i svaki drugi fil počinje tako što ćemo sitno iseckati luk. Lukac. Čim krene malo luk, dodajemo slaninu, pirinač i, pošto ovaj tiganj dosta dobro drži temperaturu, tek na kraju ćemo dodati meso koje nećemo sad dinstati i pržiti u tiganju, jer ono onako ide u sarmima da se krčka celu noć. Tako da ćemo na kraju baciti meso, sve to lepo izmešati i onda idemo da pravimo sarmu. Dobar je lukac. Ajmo slaninica. A odmiriše. Malo još i ide pirinač. Za sarmu pirinač okruglog zrna. Jer se lepše skuva, pusti više skroba i to mu dođe onako da poveže fil u finu jednu glatku masu. Pirinač je upio masnoću i sad ide pola kilograma mešanog svinjskog i junećeg mesa. Za pola kilograma mesa otprilike jedna šolja pirinča će biti sasvim dovoljna. Meso nećemo specijalno dinstati, jer nema potrebe, to će onako cele noći da se krčka u kraj šporet, ono što kažu na pola jedan. Fil smo lepo umešali i sad idu začini. Malo peršunovog lista, bibera i malčice soli. Kupus je slan, suvo meso je slano, nećemo preterivati sa solju. Za kraj 3 kaščice aleve paprike. Neko stavlja alevu papriku u vodu u kojoj će kuvati sarme. Neko stavlja ovako. Kao i za mnoge druge stvari. Koliko ljudi, toliko čudi i toliko recepata i načina kako se šta pravi. Evo, kožur od slanine dole. Par većih listova ostavite da vam služi kao dance u loncu za sarme. Evo, ovaj je malo dronjav, taman za ovaj posao idealan. To je to. I sad u to ređemo sarme. Jedan veliki list smo ostavili za kraj. I evo sarmica. Probajte kupus pre nego što krenete da zavijate i da začinjavate fil.
Ako treba, prokuvajte ga, odnosno isperite ga ako je previše kisel i previše slan. Naravno, prethodno mu skinete one žile i pravite sarmice. I sad tako ređate dok ne dođe dovoljno. Kad završite prvi red sarmi, možete da metnete u sredinu ovako malo veći komad suvog mesa. Restu suvog mesa poređate okolo naokolo. I onda terate drugi red sarmi. I tako dok ovde ne dođete, to je to. Ostavit ćemo malo suvog mesa za odozgora. 2 reda sarmi i par paprika jer je bilo viška fila. Lovorov list, nekoliko zrna bibera, čisto onako da pokvari ukus. I ide jorganče da nam ne ozebe sarma dok se bude krčkala. Evo ga. Ako lepo to začuškamo. A odozgo nalijemo vode, taman ovo fila što se dinstalo. Malo da promućkamo, prođe na sve strane i to je to. Sarma, kraljica zime. Ovo ide na dvojku 10 minuta, ne više. I onda ga smanjite skroz na minimum, na pola 1. Zaklopite 2,5 sata, barem 2,5 sata, isključite i ne otvarajte do sutra ujutru. I to će tako fino da se sad ukrčka ta sarma, to će, prste ćete da poližete, verite mi. Eto, kad vas pozovu u goste, da pomognete oko spremanja slavske trpeze. Ukoliko su vam se recepti dopali, prijavite se, odnosno pretplatite se na kanal.